Gradska organizacija penzionera Pirota je, mora se priznati, jedna od najaktivnijih organizacija. Oni redovno organizuju različite aktivnosti, sedenće, humanitarne organizacije, imali smo prošle i pretprošle godine, podsjetit ću javnost, i akcije čišćenja, ekološke akcije na Staroj planini, mnogo toga o ovoj temi, ali najpre o jednoj temi koja je negde najsvežija. Oni su nedavno jednom lepom sedenćom u galeriji Čedomir Krstić, u prisustvu velikog broja zainteresovanih, ne samo članova organizacije, već zainteresovanih Piroćanaca, obeležili Međunarodni dan materinstva jezika. Oni smatraju da je značajno negovati maternji jezik, a Piroćanci su specifični baš po tome što neguju srpski jezik, ali i onaj naš pirotski. O tome sa potpredsednicom organizacije, gradske organizacije, gospođom Venetom Minić. Koliko je značajno za Piroćance da neguju ono što imaju, jesmo specifični po tome i smevaju nas ponekad potpuno neopravdano, ali bogatstvo pirotskog je ogromno. Piroćanci su ponosni na jezik pirotski i srpski zbog toga što su to dva njihova maternja jezika. U istom trenutku pričaju i na pirotskom i na srpskom. Znači, ta dva jezika se prepliću. To što nama zameraju ostatak Srbije i kaže da mi ne umemo da govorimo, kako kažu, mi upravo smo za njih poliglote. Jer u isto vreme, kao što sam rekla, ne odvajamo jedan od drugog jezika. Što se tiče samog pirotskog jezika, on je jezgrovit, on je sažet, tanan u opisu, kako mi kažemo, koloritan je ili koloritan je, zato što na potpuno drugačiji način opisuje jednu istu stvar. Kad se u srpskom kaže baksuz, to za Piroćance nije nešto od značaja, ali kad Piroćanac kaže zainat, baksuz, ugursuz, sersem, katil, e to tačno određuje čoveka kome je to namenjeno i, kako mi kažemo, njega treba zaobići u velikom krugu da te maler ne bije ceo dan. Što se tiče pirotskog jezika, on ima i specifičnosti. Nema sedam padeža, ima samo jedan glagol koji znači onodem, pod kojim se sve podrazumeva, sve što radite. Znači, pa kad kažete ja pojem, ja sedim, ja putujem, ja jedem, znači sve se po tim podrazumeva i ne treba vam uopšte nikakvo objašnjenje. Još manje vam treba da se s nekim razumete, jer i on razumeo sve što ste vi tom rečju rekli. Moram da vas pitam, ovom sedenćem ste u stvari obeležili Međunarodni dan maternjeg jezika, ali sedenće su sastavni deo aktivnosti gradske organizacije, tu se i peva i čita i recituje, ali tako, i u tom je u stvari negde lepota i ovog vašeg okupljenja i angažovanja. Upravo tako, jer mi negujemo pirotski jezik. Ne treba se stideti pirotskog jezika, zato što je pirotski jezik težak, on se teško uči, lako govori, s njega se Piroćanci smeju na glas, a ostatak Srbije praktično ne razume ništa od toga. Posebno hoću da istaknem da pirotski jezik ima svoj rečnik. On nema prevod, pirotski jezik nema prevod, ali ima svoj rečnik Dragoljuba Zlatkovića, tako da on ima pravo da nosi naziv jezik, zato što na neki način obeležava ovaj jezik jednog područja koje je specifično. Naravno, mi pratimo vaše aktivnosti. Hvala vam na ovim informacijama i podsjetili ste Piroćance da se zaista našeg pirotskog govora ne treba stideti, treba da se ponosimo. Hvala još jednom. Hvala. Da, još jedno podsjećanje da je pirotski govor zaista bogatstvo koje treba negovati. On se menja kao što se menjamo i mi, kao što se menja svet u celini. A o aktivnostima Gradske organizacije penzionera sa predsjednikom, ovo je, gospodine Nikoliću, samo jedna od aktivnosti, rekoh malo čas, jedna od najaktivnijih organizacija, i važno je u stvari podsjećati da ono što je na ono
što je i naša baština, na ono što je naša kultura, ali da kažemo šta su i koje su u stvari akcije pred vama, ajde bar u narednih mesec dana, viđamo se relativno često. Drago mi je da imam priliku tako da pojavimo ovo što ste vi pitali. Struktura naših članova je takva da jednostavno čini mi se možemo da odgovorimo svim izazovima koje se ispred nas postavljaju. A posebna atmosfera koja se pravi već na samom početku kada neko dođe da se kod nas učlani, mi kažemo da li si nam ćor. Ako jesi, je li tako, onda već imamo mali problem, ali na sreću nemamo takvih članova i u jednoj opuštenoj atmosferi je lako organizovati se, družiti se, šaliti se i raditi. Jedna od akcija kojom se ponosimo je pošumljavanje. Mi to radimo 2 godine i kažem, to je milina čuti harmoniku kad jelca rastrgne harmoniku, moram tako da kažem, usred šume, to je malta ne poislavuja. U narednom periodu, prvo, kažem, mi smo obavili onaj oficijalni deo, to je godišnja skupština održana, analizirali smo što smo uradili, na primjer, i predvidjeli smo sada i nove aktivnosti. Ono što funkcioniše, što je dalo neke rezultate, ne treba menjati. Ali evo, pojavila se i interesantna situacija da se pojavila potreba nas penzionera, tako, za sportskim aktivnostima. Zahvaljujući sportskom centru i njihovom razumevanju, dobili smo 2 termina i juče, na svu sreću, tako, dovoljan broj ljudi se okupilo, bilo nas je negde oko 30-ak. Sve je to bilo začinjeno tako gimnastikom, ali na kraju smo odigrali i jedno kolce, onako kako mi to znamo i volimo tako da završimo sve naše akcije. Sljedeća manifestacija sportske prirode je zatvoreni bazen Kej. Tu ćemo tako, dobili smo podršku i od profesionalnih ljudi koji prate sportske aktivnosti da nas malo ipak popregledaju jer ne zna se tako ko šta nosi sa sobom. Predviđen je taj aerobik i iza toga ćemo se tako brčkati malo u bazenu, okupati, družiti se i opet to začiniti tako jednom žurkom. Mi smo to nazvali sportsko-rekreativna žurka. Tako da to, kažem, odmah usmerava ljudi, tako da je to nešto spontano, da je svako, da je dozvoljeno sve što on može, tako da pomogne jednom dobrom raspoloženju i prijemu. Jel planirate akcije pošumljavanja dalje? Evo, s proleća već ste, da kažem, vi jeste aktivni, ali tada kreću one aktivnosti van same organizacije. Proleće je i počelo ranije zbog nas, pošto smo mi nestrpljivi i čekamo da se opružimo. Vidite, ja bih samo završio kontekst izlaganja Venete, na primjer, da je veliki odjek naišla ta naša sedenća, da smo odmah iza toga dobili, zapravo na samoj sedenći, pošto su bili i gosti iz Dimitrovgrada, malte ne smo dogovorili, samo je stvar termina kada ćemo to reprizirati i kod njih. Ideja je da možda uradimo zajedničku sedenću, jer šopski kraj i gravitiramo tu gde jesmo, tako da imamo puno sličnosti sa time i, kažem, to će biti nešto verovatno narednih mjesec dana. A već sada u subotu smo dobili poziv od meštana sela Staničinje, tako da ćemo tako sa zadovoljstvom prihvatiti da gostujemo tamo, da se družimo, da obiđemo tako ono njihovu crkvu koja je od izuzetnog značaja, posebno freska Belog anđela za koju se malo zna, ali, kažem, eto, to je nešto što hoćemo tako i usput da promovišemo. Ove sportske aktivnosti su preteča tako akcije koje ćemo napraviti, u stvari nastavak, prošle godine smo osvojili Mižor, što je isto jedna atraktivna destinacija i verovatno ćemo to pretvoriti u tradiciju i zato radimo ove kondicione pripreme, sada je na redu Kozji kamik, Basarski kamik i sve ono što nam situacija dozvoli. I što vam duša želi. Hvala vam na ovim izborima. Tako je. Hvala i vama. Da, čuli ste. Ovo su, da kažemo, najsvežije aktivnosti i plan gradske organizacije penzionera za naredne dane, eto da kažemo, za ovaj početak proleća, uslovno rečeno. I eto, Vanja, toliko iz gradske organizacije penzionera, na energiji treba da im pozavidimo, u stvari oni treba da nam pokažu da je aktivnost važna, da je potrebno uraditi sve ono što, kao što smo malo čas konstatovali, duša želi.